Složit ćete se da je za sve nas, i nas laike i vas zdravstvene radnike, sve ovo jedna velika nepoznanica. Svi smo pomalo zatečeni. Možda se, eto, ja se recimo osjećam kao da smo u nekom filmu naučne fantastike, pa čekamo kad će taj kraj. Da bi kraj došao što pre, valjda smo naučili za ovo kratko vreme da moramo najpre da budemo samodisciplinovani. Ovo sve što pominjemo, što ste ispričali, nije da bismo nekoga prozivali, nego da bi ljudi shvatili da je virus tu među nama, da mnogi od nas i ne znaju da ga nose i da upravo zbog toga treba da poštujemo sve higijensko-sanitarne mere, da kontakte smanjimo na minimume i da se izborimo sa ovim za što kraći period. Pa upravo ste dobrim delom već rekli mnogo toga, ali epidemiološki zaključak kako je i nama na sastanku epidemiologa 25. februara predviđanje bilo da će se virus desiti, da će ući u Srbiju, da nema granica, da ulazi u populaciju, da ćemo imati u početku mali broj obolelih, kao i epidemija gripa, da ćemo imati vrh epidemijskog talasa, već sa javnog servisa se čuje Predrag Kon i ostali stručnjaci predviđaju da će naredna nedelja, naredne dve nedelje biti u stvari vrh epidemijskog talasa. Nezvanično, zvanično, mi smo u epidemiji već negde od 20. februara kada je krenulo da se javlja u populaciji i kada smo registrovali prve slučajeve 6. marta kada je potvrđen prvi slučaj iz Kikinde, to je ono što smo otkrili. Sigurno da je u populaciju ušao i pre toga, dolaskom tolikog broja ljudi iz inostranstva, komunikacijom i samom, da kažem, kliničkom slikom, odnosno inaparentnim, asimptomatskim oblicima bolesti, da se prenosi, da je puno zaraženih koji nemaju nikakve simptome, a šire zarazu. I svedoci smo da je, da kažem, mnogo ranije možda trebalo zabraniti ta masovna okupljanja, svadbe, proslave 8. marta, da smo mi tu već imali obolele i da sada imamo već kontakte iz tih. Potom je bilo jasno i ta putovanja koja su ostvarena po dolasku, stvarno je svako trebao da se samoizoluje. Sada kada je virus ušao u populaciju i kada smo u toj nekoj između 3. i 4. nedelje, jeste, očekuje se sve veći broj obolelih i nama je cilj da što manje ljudi ovih svih, da se smatramo svi potencijalno zaraženi, da se tako ponašamo, da zaštitimo svoje stare bolesne, da ne bi bilo smrtnih slučajeva u velikom broju. Poenta priče je znači stvarno izbjegavati svaki kontakt, čak i unutar porodice, u kući, izbjegavati kontakt sa komšijama, izbjegavati sve kontakte, znači da ne bi došli u situaciji da policijski čas traje 24 sata, ukoliko dođe do toga svi ćemo biti blokirani. Ovako, ako se ponašamo i samodisciplinujemo, da svi ispoštujemo te mere koje donosi država, ali ne može sve to da se stavi pod kontrolu. Ljudi sami moraju da brinu i da se smatraju odgovorni i jesu odgovorni, ne samo za sebe, za sve ostale, pa i za svoje najbliže. Da zaključimo na kraju, da je jako važno poslušati poruku sa javnih medija, ostanite kod kuće. Već vam je jasno da se samo ostvarivanjem kontakata virus širi kroz populaciju i da je to sada najbitnija mera u sprečavanju, u daljem sprečavanju i suzbijanju epidemije. I da bi imali što manji broj obolelih i smrtnih slučajeva.